Ivanović. Prolazi ovaj pas za Pešića, Kanga ima na boku Bukarija. Bukari. Ispred njega je bio Urošević, ubacuje Seraković. Prva šansa za Crvenu zvezdu posle 4 minuta igre. Ovo nismo često gledali, dakle ubacivanje Erakovića iz drugog plana. Nije išao u okvir gola, ali moglo je da bude veoma opasno. Tamo se čak Pešić ljutio, širio ruke, smatrao da je mogla lopta do njega, ali da vidimo iz ove situacije. Ne vidi se baš.